ali opet s druge strane je pitanje da li se za samo godinu dana može uraditi dovoljno koliko bi trebalo, jer nije slučajno mandat 4 godine, jer postoji neki prirodni vek koliko je potrebno da se nešto uradi. Tako da ima i za i protiv, ali moramo o tome još da radimo.